Maja, radio dani na Zlatiboru su postali, ja bih rekao, neophodnost. Nešto što je tokom godine onako datom crvenim slovima i svi oni koji žele da čuju novo, svi oni koji žele da napreduju, svi oni koji žele da se viđaju međusobno, jedva čekaju taj dan. Ovo će biti u najlepšem mesecu, na najlepšoj planini i naravno sa najlepšim ljudima. Hvala, da, čekamo da 12. i 14. maja se vidimo svi na Zlatiboru u hotelu Mona. To je mesto gde se mi uvek okupljamo i očekujemo mnogo ljudi iz inostranstva, očekujemo mnogo gostiju koji su bili na Radio Days Europe da dođu i da nam predstave neke interesantne stvari koje su i tamo predstavljene. Očekujemo goste iz regiona. Radio dani imaju međunarodni značaj od prvog dana, a ovo su 27. Radio Dani Rap Srbije i to je već jedna uigrana ekipa koja priprema predavanja, praktično počnemo u nedelju, završavamo u utorak i imamo mnogo predavanja na kojim učestvujemo, ovih divnih panela i onih najlepših stvari kada sedimo i čekamo da počne neko predavanje, a onda se tu dogovaramo, razmenjujemo iskustva, a posebno su lepe noći kada imamo koncert zaista najboljih muzičara Srbije i regiona i onda su to noći kada se eto negde veselimo što smo zajedno i što možemo da ponudimo i izvođačima koji su neminovni deo Radija Dana i naši veliki prijatelji da predstave sve ono novo u muzici što su oni pripremili. Tako da Radio Dane, moram da kažem, posećuju i televizije, pošto oni nemaju svoje dane takve, a inače mediji nemaju zapravo neke svoje posebne dane, ali radio je to da okupi sve i tako na naše Radio Dane dolaze i oni iz drugih medija i mi im se stvarno radujemo iz drugih udruženja. To je jedno prelepo okupljanje ljudi iz sveta, iz regiona, iz naše zemlje, gde se mi zaista radujemo i učimo i kada prođu ta tri dana koliko smo na Zlatiboru, mi puni energije i novih znanja dolazimo u svoje radio stanice i negde prenosimo to i na naše ljude i na naše programe i ja mislim da je to jedan od osnovnih razloga što smo mi onako malo po malo kroz ovih 15 godina ali uspeli da dođemo na tu lestvicu da budemo zaista u korak sa svetom. Maja, hvala ti za optimizam i ovaj osmeh koji unosiš u ovaj dan. Nadam se da će biti prijatnije i lepše. Kad razgovaram s tobom, pitanja naviru, ali ću neka ostaviti ako se budemo videli na Zlatiboru. Hvala ti mnogo i samo napred. Ono što ti radiš, to nema cenu, nema vrednost. Samo napred. Hvala najlepše i vidimo se na Zlatiboru da se zajedno radujemo onome što je naš život, a to je radije.